opština Rača i direkcija za izgradnju opštine Rača rade put u selu Vučiću pored Rače u deonici od 1900 metara, čija je vrednost negde oko 10 miliona dinara i koji će biti završen u ovoj godini po planu i programu direkcije. Preduzeće koje izvodi radove je PZP i koji su se stvarno potrudili, zahvaljujući ovom lepom vremenu, uspeli da urade ovu deonicu asfaltnog puta koja je nedostajala meštanima sela Vučića. Takođe želim da kažem da ćemo u sledećoj godini nastaviti da radimo na izgradnji infrastrukture i asfaltnih puteva i makadamskim u opštini Rači. Predviđeno je budžetom za sledeću godinu negde oko 20 km asfaltnih puteva. Ja sam Veselin Pavunović, znači rođen sam ovde, gde vidite gde sad stojimo, odavde tu jedno još 50 metra niže, tu sam rođen, otišao sam odavde još 55. godine, zbog puta sam otišao. Ovaj put život znači ne samo za selo, nego za čitav kraj, još neka sela se koriste ovim putem, jer za selo je put, voda i struja, glavni život. Mnoge kuće su otišle odavde samo zbog puta. Ovo vredi mnogo,